Blagoslovim Bog naš svakda, sada i u veki, u vekove vekova. Amin. Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoje na zemlji kao na nebu, hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše. Amin, jako apostolo darovati i dušam našim. Gospode pomiluj. Gospode, Ti si sve reču svojim savršio i naredio zemlji da proizvodi raznovrse plodove za potrebu i hranu našu. Ti si učinio te su tri mladiće Danilo, hranjeni semenjem u Vavilonu, bili svetlih lica od onih odnegovanih u raskoši. Ti sam sve dobri care blagoslovi semenje ovo sa raznim plodovima i osveti.